aby nie. Prasa idem. Dobro što nema ni vetra. Dobro i za meki. Vidi ga baki, sad cukru ti je. Živeli u zdravlje. Jebi se snimatelj. To. Živeli moji drugari. Živeli brate. U zdravlje. U zdravlje. I roda. Sljedeći put da se opameti. I da sredi. Obrijano prase. Nikad ne obrijano. Da. Ali ovo je za... Ovo će da bude zajedno. Ovo je za pouk. Ovo je za pouk i nauk. Da. A popravni imamo 21. juna Pelegićevo. Rodić Zoran, Moharemović, Rejčević, Čorković. Čorković? Čorković, da. Brankovan kao šofer. And Belić. Belić će da bude... Kao prevodilac? Ne, Belić će da bude trener ekipa. Može. Može. Toliko. Treneru, šta imate vi da kaže? Svašta. Ne znam, momci su se opustili mnogo. Sve se vidi. Ne mogu da dođem u red. Pripreme počinju. Pripreme počinju, a oni su, vidite. Nema. Gde to ima? To nema nigde. Kao dijete, kurac dijete, nema dijete. Evo, baki, kao pobiću, sve dijetalno. Baki, sad to staviš u onaj. Ja trener ekipa, ne mogu da ovaj demure, pogledaj. Staviš u šerpu sa zajtinom i lukom i to staviš na to. Kažite, predsedniče, kažite vi neku. Šijadete ne sa neku šerpu. Verujem mi da ćete biti dobro. Jeste čuli trenera? Da kaže. Pa, otrgli smo se kontrolima. Sve dijetalno, ej. Kume, ovo sam dao pola sata, sad treba da zazvoni. Brate, ja bi dnevnik ovako počeo. Alo, mama. Lepići se. Alo, mama. Odio mi ga, majka. Sine, ma jebete u dupe, ja skidi ga više. Ne, ne, moraš, moram. Ma ti samo prate, je. Kaže, sine, izvini što ti tata ponekad ovo... Desetka. Ne, razumem vlaški, jebi se. Uče bujnja, evo. Piše srpski. Gde ti lago? Tu je, dao sam tamo. Ne. Popuši majicu cigaretu. Popuši! Zvini, čak nisam te prepoznao. Imaš malo taj ten, ali palici još samo plavak. Dozvoli. Jedan. Kaže ti kada nastavi, pljuvo. Gotovo. Jeli, raz kad dođe žena u kastapnicu, kaže komši imate nogice, kaže jok stojim na kurcu. Imate teleću glavu, samo se tako češljam. Da, da. Gotovo, dešo. A sad je sad... Dobro da ti donesem to. Drži, stavi nogu. Namerno uradio, sad će pola sata se drka. Da si ti šafljamo, majte. Ne držiš? Da ga vučeš, kurat. Nemoj da vučeš. Dobro, zajebete na kraju. Podigni malo. Ajde. Sad to bi više jebote. Stani, džolo pas. Stani. Ajde. Loži, brate. Loži. Glava dola, ovdje ga stavi. Hoće to Dunav, samo... Ej, aplauz, ej! Aplauz! Kuti ga dole, džole. Ajde. Nemoj dole glavo, ej. Nemoj dole. Čekaj. Ajde. Gore glavo. To je to. Glava nek ide gore. Nema neko da ga je tako... Glava se ga mu spustio. U, brate. Plašim da ću skačem.
Brate. Tamo kod rode negde. Rodo, dede. Sali! Deliću, snimam, Deliću. Hajde, uvo je tvoje. Dinki, a? Snimam, uvo je tvoje. Ne? Ne? Ajde. Ne, ovo je bre! Ja, uče, ej, čekaj! Pali me kurec. Pači ga u samu, u dure. Nemoj kure, molim, pali me kurec. Prznalo je. Nije, tačno, tačno pola sata. Pa ne možeš ti da ideš sve kure. Bato, evo ga. To, bato. Sale, da vratimo još pola čuva. Još pola, bate, ja mišu. Vidi ga Obama, zapenio. Ajde, Elizo, jebi ga. Sad. Ej. Ajde, dečko, daj na mekike malo, bre. Kome, zašto si bre majmu toki? Kako si ga bre? Prkaš sad, kako smije? Za mešu i za ovo. Ma nemoj to da radiš. Molenje kuća. Evo ga če ti kaži. Pomoljsko, brate. Majku ti je da je ko Kaligula. Brate, sad izgledamo, pa što mi neko ubiti da je pacom, bolilo bi bilo. To je to, a? Ne, ne, dobro je, dobro je. Dobro? Dobro je, brate. Mrka, sve potrebno. Baki, svaka ti čas, Baki. Slavno je. Sve kako treba. Aj, je, slavno. Ja se. Ne, može da bude slavno. Dobre, kume, bre. Ja se može biti mlađe. Se lađi malo, bre. Beži bre, zaklonjaš mi snimak. Zaklonjaš mi snimak.